A u međuvremenu, da si neko bolji i njemu i tebi. Pa onda... Šta? To je to? Verovatno ja još uvijek nisam naišla ni on na osobu koja je znašna. Pa što znaš, možda li nijesam? Ne. Pa jebo, tvoje si 9 mjeseci. Ne, znam da neće vezu. Hm? Neće on vezu. On ti je sad samo pa ono... Pa ne, nikad, niko neće, ali... Ono, znam da neće. Nema kombinacije to. I kako ćeš ti njemu objasniti što si ovdje radio? Što im ja njemu da... Pomože, gospod. Čuviš, to ja imam njemu pojebao, kaže da je sličan meni. Znaš, šta bi ti ja rekao u radio? Pa, ali dobro, znači, ne da moraš objasniti. Ali on je meni prošao preko toga da sam ga prevarila, da sam živjela sa tom osobom 5 mjeseci. Onda on baš nije dobar. I da sam trudna sa tom osobom normalan, i da imam sada dijete sa drugom osobom. Znači, ti možeš reći što hoćeš. Pa... Tako ispada. Malo ga vrtim, znaš, ono smisli nešto i on veruje. Ja sad zamišljam kakav avion kad ti tako vrtiš i kad tebi vjeruje sve to. Dobar. Mnogo dobar. To je, ne znam, bolju osobu od njega nisam upoznala. Okej, tu što je on dobar, ali kakav si da ti? Kakva si ti onda? Loš. Vrlo loš. Najgore. Prema njemu sam stvarno ispala baš loš. I ispadaš. Ali pazi, nije ni on meni ostao dužan. Ja, šta je on tebi to... Pa, hoćeš ti reći, evo sad ću ti kažem. Mi smo se pomirili i negdje u aprilu i ostavio sam da sam trudna. Prošle godine. Zato što sam ja imala stalno te neke faze depresije. Nemoj ovo... Pila tablete, mama tamo, baš sam bila loša. Nisam mogla da zadržim to dete. O ovom pričaš, je? O Stefanu, ne. Ovo što se rodila? Ne. Ti se abortirala? Da. Drugo djete? Sa Stefanom, da. Što? Pa sad pričam da nijem... Rodila si drugo djete, a nisi htjela Stefanova. Jeste lud? Ja sam to htjela sa Stefanom, da. Ali nije moglo. Što? Pa jebi ga, neki problem, nije moglo. Rekao vam doktor, jel? Da. I bre, prvog... Mislim da je bio prvi maj. Prvi ili drugi, tako nešto. Odlazim kod lekara da rešim i znaš njemu, krivo meni krivo, brate, ali šta ono, život ide dalje. I on je bio u nekom, to je bio petak, čini mi se, bio u nekom kafiću, znaš, i kao trebamo da se nađemo posle toga. I ja mu se javim, rekao, završila sam sve, i on je tu teši, mama tamo, meni je dobro. I ja ulazim tamo i njega vidim sa drugom devojkom. Gdje? U tom kafiću. A koliko je prošlo od toga? Prati to večer kad sam bila kod lekara. I šta, kad si ga vidjela? Ja... Ono... Ja sasvim da on sve vrijeme ima neku kombinaciju. Mislim, sve vrijeme kratko će nešto... Čekaj, sad bi u tom kafiju, jesi ti prišla, jesi išta? Ne, ja bila sa mojim društvom, on bio sa njegovim društvom, a njegov ćale... Sto pored. Evo, koja je sad pičku jedna plašica oca... A on ne u tom curom sam, ili? Ne, nego ja saznala, tu je bilo u tom društvu, nemam pojma, ja sam ljubomorna, bolesna, Maja je ništa za mene. I ja se vama tamo raspitam i samo pitam, pošaljem ime, reko ko je. I on tu kreće vama tamo da vrda, nebitno. I pošto se plaši oca, ja sam njegovom hvatila na fore, preti mu Ivanom i on mora da radi kako ja hoću. I on rekao, ja sad ću da vidiš pičku jedna sat kad budem prešla Ivana, kad mu budem rekla, gde si deda? Nemoj to da radiš, molim ti, nemoj. Rekao, ništa, rekao, imaš... Ne, prije toga mu rekla kao izađi za toliko i toliko da se nađemo da pričamo. Kao, neću. Rekao, ko je, rekao, sad ću da vidiš kod Ivana, šta ću sve da mu kažem, pošalj njemu sliku, ja mu slikam ultrazvuk. Rekao, sad ću da vidiš, šta ću te... Nemoj, molim te, on ode, izađe iz kafića i ode ispred moje zgrade. Čekaj, i na kraju se nađem sa njim. I popričali i tu završi. Šta da mu radim? Ja da mu pređem preko toga, neću, on je meni prešao, ja preko toga ne... Znači, varo te s drugom curom. Pa, zadnjih mjesec dana veze, da. Ti trebala dijete s njim? Pa jebik, vjerojatno nije planirao. Iznenada je bilo. A ko je cura? Neka klinka 2005. Neka rugoba, bukvalno. I ništa, tu se to tako završilo. Jel barem dobra bila? Šta, dobra, ružna, brate, ne.
Jesi s njom pričala? No, ne interesuje me to. Nije mi ona ništa kriva. E, bre, to se tako tu završilo. I čuli se mi povremeno, mama tamo, znaš, gde si, što radiš. Pošto on je prešao da živi u Beogradu. Nemoj. Prešao da živi ovde. Zbog... Mogla da se vrati ono staro vreme, kad si voljela.